zapošljeni. Kad vam dođe predsednik Srbije u posetu, to je svakako važan događaj, jer smo iskoristili priliku da razne teme i razne muke koje Pirot ima dodirnemo, pre svega privredne muke koje imamo sa Tigrom AD i Tigar Tire su u odličnom stanju, ali sa Tigrom AD i AH Murom 1. maj. Svrha posete jeste bila obilazak škole, ali kao što sam rekao, dodirnuli smo i druge teme. Hvala na pomoći, mi smo sa državom veoma zadovoljni u poslednje vreme. Dve škole renoviramo, nadam se da ćemo još dve renovirati, onako kako smo se dogovarali sa Kancelarijom za javno ulaganja. Dakle, negde oko 80-90 milijana dinara je ulaganje u osnovnu školu 8. septembar, zajedno sa osnovnom i srednjom školom Mladost, a očekuje nas renoviranje gimnazije i renoviranje osnovne škole Sveti Sava. Pored toga, od Ministarstva privrede smo dobili podršku za renoviranje dvorišta osnovne škole Dušan Radović, podršku za renoviranje parka na Kaleu, bazen smo radili zajedno sa državom, most na drugom ringu i još mnoge druge infrastrukturalne projekte. Tako da možemo da kažemo da smo zadovoljni, da izražimo reči i zahvalnosti i zadovoljstva i pohvale. Popričali smo onako u hodu sa predsednikom Vučićem i o nekim drugim podrškama. Vidite da je on rekao u izjavi medijima da će podržati obnovu fasada i obnovu trga pirotskih oslobodioca i ratnika, odnosno onaj deo trga koji je nezavršen. Tako da se nadam da ćemo uspešnu saradnju sa državom nastaviti.